Na početku obraćanja novinarima član Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, dr. Dragan Tošić, istakao je da su članovi partije i svi dobronamerni sugrađani u poslednje dve nedelje radili na prikupljanju humanitarne pomoći za područja stradala u poplavama. Pomoć je kompletirana i za nekoliko dana biće upućena postradalima u opštini Ljubovija, rekao je dr. Tošić i dodao. Danas mogu da vam saopštim da je članstvo i simpatizeri Gradskog odbora Zrenjanin prikupili sredstva, što novčana, što u, da kažem, građevinskom materijalu i da će ta pomoć biti upućena u Ljuboviju. To će biti u četvrtak, da će to biti konvoj od 4 kamiona. Prevoz humanitarne pomoći obezbeđen je zahvaljujući zalaganju predsednika Gradskog odbora Željka Malušića, koji je obezbedio kamioni gorivo za prevoz materijala potrebnog za obnovu ugroženih objekata u Ljuboviji. Hoću još da vam kažem da je u ovoj akciji praktično uzelo učešće svo članstvo i ogroman broj simpatizera Socijalističke partije. Bez želje da ističem uopšte stranačku pripadnost ovde, ali smo, da kažem, kao organizovana partija vodili ovu akciju da što brže to uradimo i, da kažem, prikupili smo ta sredstva i odlučili smo da to bude građevinski materijal koji će biti upućen Ljubovi, kao što sam malo pre rekao, da bi mogli da saniraju štete koje su im nanešene. Dr. Tošić je rekao i da će se mladinci Gradske organizacije socijalista priključiti akciji pružanja pomoći, pa će tako u petak 50 mladinaca krenuti za Ljuboviju, gde će volonterski dva dana provesti u čišćenju objekata i saobraćajnica. Kada reč o delovanju socijalista u lokalu, novinarima su se predstavili i novi članovi rukovodstva Mesnog odbora Socijalističke partije Srbije Bagljaš na čelu sa predsednicom Mesnog odbora Tanjom Vuletić. Ja samo želim ovom prilikom da kažem da na prošlom sastanku Mesnog odbora SPS-a Veljko Vlahović, mesnih organizacija Veljko Vlahović i Sonja Marinković, izabrano je novo članstvo, predsedništvo mesne organizacije Veljko Vlahović. Želim ovom prilikom da se zahvalim članstvu na ukazanom poverenju i pozovem zajedno, da svi zajedno uzmemo učešće u akcijama i u realizaciji planova. Za potpredsednike mesnih odbora SPS-a Veljko Vlahović izabrani su Zoran Šipka i Zoran Srdić, za sekretara Dejan Bajagić, predsednik omladine mesta Veljko Vlahović je Bojan Vujičić, a za predsednicu foruma žena mesne organizacije Veljko Vlahović SPS-a Svetlana Jevremov. Tanja Vuletić je iskoristila priliku da pozove sve sugrađane koji imaju sveže i dobre ideje da se priključe socijalistima radi stvaranja što povoljnijih uslova za život kako u gradu, tako i u našoj zemlji.